videli ste, Vučiću, lažeš, lažeš, Vučiću, đubre i ne znam šta ja još. To lažeš sam gledao znate, 10... Znate, ono treće, već svi govore. Vučiću, peder. Jeste, hvala. E, baš vam hvala što ste me podsjetili. Moram da vas podsjetim. Dakle, čak smo videli juče... Znate šta je interesantno? Dakle, ovako kad gledate sa strane, pa onda gledate pred, juče pred miting SPS-a, videli smo ljudi koji ulaze, recimo, u arenu, upravo uzvikuju... Uzvikuju to. Jel, i vi stalno potencirate da vam to ne smeta. A to ne može čoveku da ne smeta. To vas sigurno nervira. I toliko puta ste to intervjuima pomenuli ne. Da sam ja sigurna da to, da vam to stoji negde i da vas to muči. Najbolje mi je kad mi viču, kad mi ljudi iz SPS-a i DS-a viču Vučiću pederu, to mi je onako najbolje.